Kada neko želi da dekoriše svoju kuću, stan ili dvorište, takođe može da se obrati vama. Proizvodite i baštinske ukrase. Da, proizvodimo taj baštinsku galanteriju, saksija, ćupova, amfora, raznih figura. Da se još jedno vratimo na keramiku koja ima konkretnu i upotrebnu vrednost, da ne dođe do zabune, upotreba nije tek tako jednostavna kao kada su drugi proizvodi za tu namenu u pitanju. Šta je potrebno znati, mora da se namasti i kako da se koristi da bi bila vlagootporna i da bi hrana u njoj bila ukusna kao što se i očekuje. Pa da, ljudi su malo u zabludi, pitaju stalno po vašarima na manifestacijama gde već izađemo, stalno kako. Potrebno za jednu posudu je potrebno sastaviti u jednu malu, u jednu drugu posudu, sastaviti prvog brašna i masti i tu posudu namazati iznutra. Zatim sipati vodu i ta posuda na tihoj vatri treba da provri i nekih pola sata je dovoljno kuvanja da bi ona bila spremna za upotrebu. Znači ta se tečnost prospe iz lonca, lonac se opere, nikada deterđentom se lonci ne peru, znači uvek samo vruća voda i spremanje za upotrebu. Ne bi bilo loše da istaknemo da su to prirodni materijali koji zadržavaju deterđente, te iz tog razloga nije preporučljivo upotreba ni deterđenata, ni mašinsko pranje. Pa da, znači deterđenti ne dolaze u obzir, zato što je glina porozna, ona upija i nikako deterđent ne dolazi. Znači samo vruća voda i posle završenog kuvanja, znači lonac operite u vrućoj vodi, stavite ga u rernu ili na šporet, već osušite ga i odložite ga u prostoriju za odlaganje. I kada je u pitanju izlaganje visokoj temperaturi, takođe postoje neka pravila koje treba poštovati, odnosno postepeno zagrevanje. A koliko je bitno postepeno zagrevati posudu, toliko je bitno i postepeno je hladiti. Znači, termošokovi su u pitanju, toplo-hladno, znači postepeno zagrevanje, postepeno hlađenje i lonac može da sluši. Za sve oni koji su zainteresovani za vas, za vaše proizvode, kako mogu da vas pronađu i kako do njih da dođu? Mogu da dođu evo kod nas kući, u radionici direktno dođu kod nas kući, nalazimo se u Bukoviku i svud redom, po svim manifestacijama smo zastupljeni, Smederevsku jesen, Topolu, Berbu smo radili, Vašar, Aranđelovac. Širom Vašare, širom Srbije, sve manifestacije, veće smo prisutni svud. Ljudi nas prepoznaju, nalaze nas i vraćaju se ponovo zadovoljni kod nas.